Srbija je mnogo drugačija nego pre 4 godine i ima zdrave osnove za održiv, dinamičan i privredni rast, čije će efekte građani osetiti u svojim novčanicama, istakla je predsednica vlade Ana Brnabić, otvarajući 17. ekonomski samit Srbije pod nazivom Mapa puta ka unapređenju konkurentnosti. Ona je napomenula da je ova vlada, nastavljajući politiku prethodne koja je započela teške reforme koje su bile neophodne, smanjila javni dug, uvela fiskalnu disciplinu i konsolidovala javne finansije. Javni dug, kako je navela, smanjen je u ovoj godini za 8% BDP-a, te je dodatno ostvaren i budžetski suficit krajem septembra u visini od 66 milijardi dinara. Brnabićeva je istakla da je Srbija uspešnim okončanjem 7. revizije aranžmana sa MMF-om i približavanjem njegovom kraju pokazala da i u najtežim okolnostima predstavlja stabilnog, pouzdanog i profesionalnog partnera. Podsjetila je da će penzioneri do kraja godine dobiti jednokratnu pomoć u iznosu od 5.000 dinara, a od januara i povećanje penzija za 5%, dok će plate velikom broju zaposlenih u javnom sektoru biti veće za 10%. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović istakla je da je sada strateški interes vlade Srbije rekonstrukcija železnice i revitalizacija železničkih pruga. Mihajlovićeva je navela da se očekuje početak razgovora o komercijalnom kreditu sa Evropskom investicionom bankom za autoput Niš-Merdare-Priština. Možemo još mnogo da uradimo u infrastrukturi, rekla Mihajlovićeva i dodala da je infrastruktura jedan od glavnih faktora kada se govori o podizanju konkurentnosti Srbije. Bogoljub J. Karić, predsednik BK Grupe na 17. ekonomskom samitu Srbije, zahvalio se na prilici da prenese deo svog bogatog iskustva i znanja, u želji da Srbija nastavi još brže i snažnije da se kreće putem kojim ide poslednjih godina. On je istakao da, zahvaljujući politici predsednika Republike Aleksandra Vučića, posle više decenija, Srbija više nije poslednja u evropskoj čekaonici, već su joj širom otvorene kapije Vašingtona, Moskve, Brisela i Pekinga. Dragi prijatelji, samo od nas zavisi hoćemo li da iskoristimo priliku koja se retko ukazuje i da plasiramo naše proizvode na ova ogromna tržišta. Do juče je Srbija bila zemlja na koju niko nije računao, a danas smo postali prijatelji najvećim svetskim silama i na istoku i na zapadu. Srbija nije više poslednji vagon u koji treba da uskočimo, već lokomotiva koja vuče čitav regionalni voz ka evropskoj porodici. Beograd je postao osovina koja povezuje Zagreb i Sarajevo, Podgoricu, Skoplje, Prištinu, Tiranu, Bukureš, Sofiju. I za mene nema većeg zadovoljstva nego kada u univerzitetima, gde me pozivaju da predajem, od studenta čujem da je Beograd i njihov grad. Najveće svetske kompanije danas investiraju u Srbiju. Razlog je jasan. Beograd vodi politiku mozgom, a ne puškama. Još jedan razlog je veoma važan. Srbija ima izvanredno talentovane poslovne ljude i nije slučajno da se najveće fabrike sveta otvaraju baš ovde. Naš narod je vredan, pošten i poštovan, ne samo u Srbiji, već i širom sveta. Kada razgovaram sa njima, oni se slažu sa mojom životnom filozofijom koju želim da vam istaknem. Srbija želi da radi, da gradi i da rađa. Ovo je sveto trojstvo moderne Srbije i nalazimo se pred istorijskom šansom da za 5 godina potpuno iskorenimo nezaposlenost, a da prosječne plate do 2025. godine dostignu 1000 evra. Oko tog ključnog nacionalnog cilja mora se okupiti čitava politička, poslovna, društvena i naučna elita, koja će ga slediti bez obzira na svoje političke ili ideološke uverenja. Da bi se ostvarila ova, samo na prvi pogled, jednostavna formula, uloga nas, poslovnih ljudi, je ogromna, možda i ključna. Jer mi postavljamo temelje. Mi, biznismeni, to jest poslovni ljudi, rušimo granice i gradimo. Nažalost, političari su ti koji ih često postavljaju. Mi gradimo mostove. Zato me toliko raduje da je Beograd raširio ruke prema svima, bez obzira na vere i nacije, istoriju i geografiju. Danas se nalazimo usred ekonomske revolucije, gde svaka kuća treba da postane porodična fabrika, u kojoj će raditi 3 generacije. Naša najveća srpska fabrika bez krova, kako ja zovem, to je srpska poljoprivreda i agroindustrija, može da postane ogromni proizvođač voća, povrća i organske hrane.
10 milijardi evra godišnje Srbije može da ima od izvoza organske hrane. Čitav bogati svet će čekati u redu za svaku našu papriku, paradajz, malinu, a Boga mi i za moju salatu Bogoljubovu, pretpostavljam da su mnogi čuli. Spasivo, spasivo. Neophodan uslov za ostvarenje ovog cilja je da nastavimo sa pozitivnom energijom, podižemo veru, duh i ljubav prema svojoj zemlji, jer danas je najveći patriotizam otvoriti jedno radno mesto. I svaki onaj koji to učini za svoju zemlju je heroj koji zaslužuje najveće odlikovanje. Eventualne skeptike ću posetiti da se najveće vizije zasnivaju na jednostavnosti. Jer se od nas ne očekuje da letimo u kosmos ili da napravimo vremeplov. Ako Holanđani izrađuju milijarde evra na uzgajanju lala i cveća, ako Danci vladaju izvozom svinja u milijardama evra i stvaraju profite od kojih se zavrti u glavi, a naši su preci doktorirali na svinjarstvu, ubeđen sam da i Srbija može dostići ciljeve koje sam za par prethodnih minuta predstavio.